A sada da vas pitam, da li znate šta je art terapija? Što mislite uopšte o provođenju slobodnog vremena uz slikanje ili na radionicama stripa, recimo? E pa grupa umetnika i aktivista iz udruženja Crna ovca nude vam mogućnost za tako nešto. Slikarka Marija Jevtić predstavit će vam ideju art terapije i ovih ostalih programa. Dobro jutro, Marija, dobrodošla u jutarnji program. Da krenemo redom, zato što sve počinje nekako izložbom tvojih grafika. Tako, kad da. To je večeras u 20 časova, u klubu Crna ovca, Kralja Aleksandra broj 10 na prvom spratu. Tu ću prvi put da predstavim svoje grafike koje sam protekle 2 godine radila uporedo sa svojim slikama, koja je slična tema, odnosno bavim se pojmom dekonstrukcije. Tako da nadam se da će publika doći i da pogleda što radim zapravo i grafike koje radim. Biće to zanimljiva izložba uz muziku. Tako je, da, kolega saksofonista, odnosno kolega sa akademije će pratiti ceo događaj, tako da se nadam da će biti lepo i zanimljivo. Ja sam u najavi pomenula i art terapiju. Tako je, da. Možeš da nam kažeš šta ona podrazumeva? Pa dakle, to je naša ideja. Ja sam slikar, naravno akademski slikar, koji želi da pomogne ljudima zapravo koji su nepokretni, na bilo koji način ometeni da izađu iz svog stana. Naravno, nisam psiholog, ali za to postoji kurs na koji ću ja da krenem. Naravno, želim da im pomognem da ne bi u svojim stanovima prebacivali kanale, već na neki način da kreativno provedu to svoje vreme i na neki način da se upoznaju sa likovnom umetnošću koja će ih i oplemeniti pritom. Da li ste ranije tako nešto slično radili? Pa da, ja sam držala radionice za decu, spremala sam mlađe ljude za akademiju, ali baš tako nešto slično nisam. To me dosta interesuje, da, i želim da pomognem ljudima u tom nekom smislu da oslobode taj svoj kreativni deo i da im bude lakše provedeno vreme u samom stanu. Da, nažalost, takvih ljudi koji su sami ima mnogo. Da, to znam. Da li ćeš imati još nekih kolega koji će ti se pridružiti? Da, to će verovatno biti moja koleginica koja je diplomirani psiholog. Mi ćemo u početku raditi zajedno, sve dok ja ne završim odgovarajuće. Ili, kurs, da, i koliko on traje? Pa koliko ja znam, godinu dana, ali ja ću aktivno da učestvujem na svim radionicama, tako da se nadam da ću steći ja odgovarajuće znanje u jednom trenutku, da ću moći sama to da radim, a za početak ćemo raditi zajedno. Ja ću raditi taj svoj deo što se tiče same likovnosti, uopšte upoznavanja sa osnovnim tehnikama slikarstva, crteža, a ona će se baviti baš psihoterapijom. Da, svakako ćemo i mi biti tu da zabeležimo. Naravno, da. Kako to sve funkcioniše i koliko im to znači. Pomenuli smo školu crtanja, školu stripa. Da, pa škola crtanja je evo od prije mjesec dana aktuelna. Mi ovim sada pozivam sve zainteresovane građane da dođu na adresu Kralja Aleksandra broj 10 na prvi sprat, tu mogu da se prijave. Takođe, evo već na izložbi večera ćemo razgovarati i o tome. Zapravo svi koji su zainteresovani i žele da nauče da crtaju. Nema nikakvih drugih ograničenja. Nema nikakvih drugih ograničenja, da. Takođe spremamo za akademiju, imamo individualni rad i rad sa decom i rad sa starim osobama, a tu je negde i nastala ideja da se bavimo i art terapijom. A škola stripa, tu će takođe biti jedan moj prijatelj, Vanja, koji je inače strip crtač i on će se naravno priključiti u jednom trenutku celoj toj našoj organizaciji. Odlično. Za početak večeras da se svi vidite u udruženju Crna ovca, tako je, 20 časova. U 20 časova, pa da. Pa onda ukoliko su zainteresovani za nešto, svakako će dobiti više podataka ukoliko im je sad nešto promaklo. Hvala mnogo, Marija, ja ti želim puno sreće u svim tim planovima. Hvala. Naravno, na radost svih tih ljudi koji su sami, verujem da će im to puno značiti. Ja se nadam. Hvala.